Zdravo pratioci. Danas, nažalost, imam tužnu vijest. Za mene je tužna, za vas će vjerojatno biti radosna. Uskoro ćete postati moji ispratioci. Naime, ja sam malo prepopio flašicu kisele vode. Imala je malo čudan ukus. Ja pogledam rok trajanja. Istekao pre pola sata. Za mene je već kasno. Najbliža bolnica mi je 10 minuta odavde. Prosto nema vremena za ispiranje, a i ja već osjećam neke simptome smrti. Htio sam da vam kažem, gledajte uvek taj rok trajanja. To vam može spasiti život, a u pitanju je sekunde. Ja sam ceo život maštao o tome da imam neku junačku smrt u nekom staračkom domu. A umreću kao ker. Sad ja ću sigurno ići u raj, tu nema priče. Ja ću gledati odande koliko je to moguće da šaljem ove klipove i da ih postavljam jer znam koliko vam to znači.